Štandovi sa izloženim vinima, rakijom i delikatesima bili su postavljeni duž cele gradske plaže uz Zapadnu Moravu. Pa, apsolutno, trudimo se da imamo nešto opet da objavimo. Naime, sad ovaj put premijerno nakon Balkan Vajna donosimo Belu vodu Belo, koja je zvanično dobila nagradu za najbolje vino jugoistočne Evrope, odnosno Balkana. Tako da vidim da dosta ljudi prati ta dešavanja, tako da imali smo dosta upita baš danas na štandu i mnogo mi je drago što se vidimo ovde ponovo kao i svake godine. Trudimo se da budemo na celom regionu, jer zaista mislimo da nisu sva dešavanja samo u Beogradu i da treba se posvetiti publici kod koje smo jako voljeni i širom Srbije. Mogu da kažem da je vrlo lepo videti dosta mladih ljudi, prvenstveno, što znači da se vinska kultura ipak širi, nadograđuje kod nas. To mi je jako drago, to je dobro ne samo za našu vinariju, nego uopšte za vinsku scenu na ovim prostorima. Pa od noviteta takođe, mislim da je ovoj publici premijerno Sauvignon Blanc koji dolazi sa barova. Negde, to je vino koje je izašlo ove godine, mi već ostajemo bez količina, što znači da se pokazalo jako dobro. Barovo kao lokalitet odlučili smo da za sav taj premium zapravo nazovemo pravim imenom, pošto nam zapravo sav Sauvignon dolazi sa barova, tako da smo napravili neku podkategoriju premium vina i to je ovoj publici ipak novo.